Imao sam veliku čast i zadovoljstvo da danas u Vladi Republike Srbije se sastanem sa gospodinom Edinom Portom, koji je ministar prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine, i da razgovaramo o zajedničkim projektima koje naše dve zemlje mogu da imaju kad je u pitanju transport. Veza između Srbije i Bosne i Hercegovine nije obična veza. Mi smo dugo godina živjeli u istoj državi, mi smo braća i mi moramo da budemo povezaniji nego sa nekim drugim državama. I zato je važno i zato sam veoma srećan što mi u ovom trenutku radimo tri brze saobraćajnice i autoputa koji povezuju Srbiju i Bosnu i Hercegovinu. Prva je Sremski Rača-Kuzmin i posle nastavak do Bijeljine, to je deo autoputa Beograd-Sarajevo, koji će kasnije Bosna i Hercegovina raditi, i imat ćemo prvi put autoput između Beograda i Sarajeva. Radimo brzu saobraćajnicu Ruma-Šabac-Loznica, koja će imati vezu sa Bosnom i Hercegovinom na tom graničnom prelazu i odvojak prema Badovincima takođe, i radimo Požega-Kotroman, koja će omogućiti da imamo vezu prema Višegradu i da imamo četiri granična prelaza na samim brzim saobraćajnicama i autoputevima. To je nešto što je neprocenjivo, jer Srbija i Bosna i Hercegovina nažalost nisu bile povezane tako saobraćajno za vreme Jugoslavije. Zašto, ne znam, ali na nama je da ispravimo to i da naše narode povežemo kako bi mogli da živimo zajedno, da radimo zajedno, da poštujemo jedni druge i da razvijamo naše zemlje. I zato sam veoma srećan što, kad je u pitanju Bosne i Hercegovine, imamo šta da pokažemo i možemo da kažemo da zaista se trudimo da se sa našim braćom i sestrama u Bosni i Hercegovini povežemo, jer, kažem, mi smo narodi koji govore sličnim jezikom, koji se razumeju, koji ne treba prevodilac i koji na kraju krajeva dele zajedničku sudbinu. Također smo razgovarali o mogućim zajedničkim projektima u železničkom saobraćaju, definisali smo jedan projekat, sa njim ćemo zajedno konkurisati pred Evropskom unijom, jer ima veću težinu kada i Srbija i Bosna i Hercegovina zajedno izađu pred evropske partnere i traže zajedno novac, nego kada to radi svako za sebe. Razgovarali smo o mogućim projektima i drugim vidovima transporta, kao što je aviosaobraćaj, ali u svakom slučaju u ovom trenutku je najvažnije da smo konačno napravili komunikaciju i da možemo da zajednički radimo na vezama između naše dve zemlje. I kažem, što se nas tiče, mi već imamo projekte ili većinu tih puteva radimo. Sremska Rača-Kuzmin radimo, ona treba da bude gotova do kraja ove godine. Što se tiče Rume-Šabac-Loznica, taj put treba da bude gotov do kraja sledeće godine. I imamo projekat za Požega-Kotroman i očekujemo da tokom naredne godine potpišemo ugovor i da počnemo realizaciju tog s naše strane autoputa, a vidjet ćemo da li će sa strane Bosne i Hercegovine koja će vrsta saobraćajnice biti. U svakom slučaju, dobrodošlica našim prijateljima iz Bosne i Hercegovine i verujem da ćemo u budućnosti zajednički nastupati i zajednički imati još više zajedničkih projekata, jer samo takvi projekti donose budućnosti za oba naroda i za sve ljude koji žive sa bilo koje strane granice.